za vas sve. Kurac, ja ću sebe da ponižavam kao zbog drugih, kako da ne. Porničarka. Porničarke su ti sve one s kojima si bio, znaš. Super, ponižavaj me. I ti, a i on koji me šatru voli. Obojica me volite, kako da ne. Ovo, ja sam, ona pričaš o seksu, o seksualnim... Ja to ne očekujem od tebe. Priča je bila da je on pričao o seksu. Znaš, pa sam se ja nadovezala na to. Fuj, neću ja ovo sebi dopuštiti. Drago bi mi bilo... Mogu da budem s kim hoću, kako ja hoću. Ti si me dovoljno ponizio. Par puta sam ovo ti večeras bila prekretnica, kao i oni su. Nemam više odnos nikakav sa njim, a neću imat ni s tobom. Nema problema, to je tvoja odluka. A ti dočekuj i dočekuj i ispraćaj. A šta tebi, koga dočekujem, očekujem i ispraćam. Ja sam uvijek u odgovorima... Neka svako radi šta želi. Koncizan i precizan. Precizan. Ja sam rekao za Maju svaki put precizno, za svakoga precizno. Sandru Čaprić ostaje precizno, jako si sebična osoba. Kojoj se puno stvari guta, a ona kao nešto. Da, rekao sam, užasno mi je da slušam djevojku koju smatram... Jesi to mogao meni da kažeš? Što sam ja tebi rekao jučer? Jesi to meni mogao da kažeš? Da, tio sam ti reći, ali mi je jednostavno tu mi knedla, stoji u glu. To je u tebi problem što ti moraš sve njima da pričaš. Zato što te gledam... Mene njih 150 napada ovdje. Šta sam rekao tebi? Unose mi se u lice, mršte mi se ovo. Ja trebam tu da budem šta? Kako sam rekao ti, odnosno večeras, kako sam ti rekao kako te djevojkom smatram i gledam? Što što sam ispričala o seksu, što sam imala sa mužem. 10 minuta ti pričaš kakav... Ne sam pričala o seksu... Kakav, pa se smiješ s njim, pa pričaš o seksu, pa kao njemu dobacioš nešto, pa on tebi vezano za seks, pa ti u seksualnim fantazijima, o tome kakva si ti u seksu. Ljudi vrte očima, snebivaju se. Pa okej, pa to trebaš iznositi ovdje za stolom javno. Kakva si ti u seksu, kakve su tvoje fantazije, da si ti ispunjavala sve njegove maštari. Znaš ti kako meni to slušati? Aj za me, stavi se jednom u moju poziciju. Sve si mi rekla ovdje sad za stolom, što si mi trebala reći. Sve si mi rekla. Sve si mi rekla. Dobro, i ti si meni rekao, to je to. Ja neću biti, ja neću više biti neko ko će da trči za bilo kim. Vjeruj mi da neću. Vjeruj mi da neću. Ovaj, kako se da bi ti meni dokazala da ja treba da ti vjerujem. Razumiješ? Uzit ću te pa mi ti sama to dokazala.